and I'll keep it hush. Ja sam Ivan, evo nas novo video na mom kanalu. Ovo je jedan specijalan video, znači prešli smo moj prvi cilj na, kako kažem, jedan od manjih ciljeva na YouTube, a to je 100 subova, znači veoma hvala na tome. Zadnji video je otkinuo, znači prešli smo na zadnjem videu 35 lajkova, 120 pregleda, tako da jako sam vam zahvalan na tome. Tih 100 subova smo jako relativno brzo prošli, ovo nas nije mesec dana na ovom kanalu, od toga su možda samo nedeljina aktivna, tako da jako brzo smo došli do cifra od 100 subova. Evo vi kucaj vrata, okej. Znači, jako smo brzo došli do toga, tako da nastavljamo sada punom parom, da će možda bude daily upload, odnosno probat ću da održam taj schedule, kako da kažem, daily uploada. Jer je juče izašao klip, danas će izaći video, tako da planiram da tu održim par dana da vidim da li ću stići to da radim. Planiram samo da budem sad aktivniji, to je to, nemam šta da nadograđujem kod ovog kanala, skinuo sam te igrice koje sam rekao da ću u prošlom videu skinuti, tako da sada sam u fullu, što bi se rekao, također očekujte jedan PC3 gameplay bez protiv druge, tako da to će biti tu. I to je to što imam na kanalu za ovaj video, ukoliko vam se video svidio, naravno znate što da uradite, ostavite like, share, sub, ajmo do ovom klipu da probamo 20 lajkova za ovaj specijal za 100, mislim nije specijal, ali samo zahvalnica za 100 subova. Sada što se tiče specijala, pišite u komentare da li želite možda neki specijal, nešto specifično, možda neki challenge, tako da ne znam što vam drugo kažem. Ostavite like, share, sub, mi svi imamo neko narednih videa. Veliki pozdrav!